Peticije da se uvrsti u lektiru završavale su se mahom, to jest uvek bez epiloga. Umesto toga, čest je predmet kritičkih tekstova, polemika i raspravi. Od etikete Mala crvena knjiga srpskog nacionalizma do štiva za lektiru. Knjiga o Milutinu Danka Popovića je roman koji je centar pažnje od izdavanja od 1985. godine do danas. Da li u njoj dominira nacionalistički ili antiratni diskurs? Ovoga jutra pitamo pisca Dejana Tijaga Stankovića, koji je moj gost u studiju, i profesorku u penziji književnicu Svetlanu Slapšak, koja nam se ovoga jutra uživo javlja iz Ljubljane. Dobro jutro, hvala vam što govorite za Probudi se. I Dejane, da krenemo od vas. Vi ste knjigu okarakterisali kao možda najbolji antiratni roman koji ste pročitali i da su ideje koje ste u njemu videli i pročitali vam se čine pre liberalne nego nacionalističke. Čime argumentujete ovakve stavove? Pa svojim utiskom. Znači, pročitati knjigu. Subjektivno. Pa to je umetnost. Umetnost u nama izaziva osjećanja. I sad, mislim, to je kao jedno od osnovnih svrha. I samim tim, kad sam čitao knjigu, znate, specifično je bilo kad sam ja tu knjigu čitao. Verovatno, čitao sam je negde kad sam bio student i nešto mi nije ostavila na mene utisak. A onda sam je čitao u Londonu kad sam bio pobegao da ne idem u Vukovar u rat, kao i puno naših, sa svim drugovima. Nije baš da smo imali... Dakle, početak 90-ih. Početak 90-ih. Tek tada sam video da u stvari on sve vreme govori protiv rata. Znači, on nije, ne preporučuje da se beže od rata, kao što nije ni ono pobegao, niti mu je sin, koji svi su oni stradali tu. Međutim, ne vidim... Mene je to tada othrabrilo da sam ja u pravu time što nisam otišao u rat, nego sam se isklonio na neko vreme. I sada, pre nekoliko dana, kada ste naleteli ponovo na priču o tome da li bi trebalo da se uvrsti u lektiru, ponovo ste se vratili knjizi. I koji je sada treći utisak? Pa treći utisak, prvi utisak koji bi ja preporučio, iskoristio to svima da preporučim, ima na YouTube-u. Postoje sada naše knjige koje ljudi čitaju. Audio knjige koje besplatno se pusti na YouTube-u. Ima puno knjiga i jako su zanimljive, jer je to onako dobro dok, ne znam, ljuštite paprike, dok vozite kola, dok radite nešto, čitate. Tako sam naišao na knjigu. I pustio je i puštao jedno, dva, tri dana i baš sa velikim zadovoljstvom je pročitao. I išao sam u potragu za tim nekim nacionalističkim diskursom koji je mogao da proizvede reakciju koju je proizveo i nisam došao do toga. Nisam otkrio ništa što bi bilo upitno je. Da. Gospođa Slapšak, na koji način i da li je vama knjiga o Milutinu upitna? Znate što, kad se knjiga pojavila, bila je odmah zabranjena. I moja upitnost se odnosila pre svega na taj moj aktivizam tadašnji, da se borim za slobodu izražavanja i da se založim za to da se knjiga ne zabrani, odnosno da se pusti na miru, da se čita. Moje mišljenje o samoj knjizi kad sam je pročitala nije bilo takvo, doduše ja sam potpuno druga generacija i kolegina recepcija mi je jako zanimljiva, ali sam knjigu više puta uzimala u ruke posle kada sam analizirala upravo diskurs rata, diskurs nacionalizma, i došla sam do zaključka da je to zapravo da stoji na samom početku linije, jedne književne linije koja je bila dosta plodna. U tom smislu da je mnogo pisaca se okrenulo prema takvom revizionističkom stavu, prema istoriji, prema prošlosti, i da su na tome u ono doba veoma dobro zarađivali, odnosno dobro prolazili. Dakle, to je bila jedna, rekli bismo, veoma za pojedince, za pisce korisna stvar. Pitanje je koliko je to uticalo na nekakav mentalitet, na mišljenje ljudi. Mislim da je uticalo upravo ovako kako je kolega opisao. Efekat toga romana je nesumnjiv. Jako mnogo ljudi ga danas čita i pronalazi nešto što misle da je istina o prošlosti. Ja bih preporučila čitanje jedne kritike, jedne veoma ozbiljne kritike, solidne analize koja se pojavila 2007. godine u časopisu Beton, on postoji elektronski. Autor je Saša Ćirić, veoma dobar kritičar, koji je napisao o tom romanu da je to privid autentičnosti. A gospođa Slapšak, koje to problematične istorijske fakte iznosi Popović u svom romanu?
jednostavno odnos prema Jugoslaviji, odnos prema drugima koji nisu Srbi, koji su svi ocrtani u negativnom svetlu, koji su svi zločinci, ubice, nanose štetu, naivni Srbi veruju da će im jugoslovenstvo pomoći, a ono ih zapravo baca u najgoru tamu i tako dalje i tako dalje. Knjiga je nesumnjivo antiratna, tu se ja saglašavam, u tom smislu da pokazuje strahote rata, ali strahote rata su prikazane tako da je to uvek neko drugi, a ne mi, ne kolektiv. I pretenzija toga romana je da je zapravo kolektivno autorsko delo. To je nekakav autentični diskurs jednoga junaka. Ja? Problem je prvo sa formalne strane, što jezik koji govori Milutin nije nikakav dijalekt, to je nekakva zapravo izmišljeni jezik koji trebalo da dokaže autentičnost. Drugi problem je slušalac, sinovac, koji se odjednom nalaze na nekim mestima na kojima prosto je nezamislivo da ga je intervjuisao ili razgovarao s njim, recimo u zatvoru. Posle zatvora intervjuisanje žene i komšija. Sve je to zapravo jako tanko i govori sasvim sigurno o tome da nije reč ni o etnografski, ni o antropološki produbljenom delu. A zašto mislite, koji je argument za ovo što ste rekli za dijalekt? Dakle, Milutin je, dakle, seljak iz okoline Topole. Aha. Ne pripada ni jednom poznatom dijalektu, lingvistički utvrđenom, veoma mi je žao. Nije ni šumadijski dijalekt, iako nama zvuči kada čujemo da je to... Dijalekt nije jedan. Pitajte lingviste kako to izgleda. To sasvim sigurno nije autentičan, zabeležen narodni jezik nekoga kraja, nije teritorijalno definisan, ne postoji jednostavno. Mi možemo da kažemo da je to književna sloboda. U nekom smislu sasvim sigurno jeste, ali je problem u tome što ta književna sloboda zapravo zahteva verovanje u autentičnost. To je problem te knjige. Verovanje u autentičnost. Književno delo ne mora da bude autentično, ne mora da se bavi istinom i ne mora da bude tačno i precizno. Ne mora da bude naučno delo. Međutim, postoje druge knjige koje jesu i naučna dela i književno veoma uspešna dela. To je recimo knjiga Miroslave Malešević iz 2003. koja se zove Didara, koja precizno, etnografski, strogo, naučno zapravo skuplja izveštaje, razgovore sa jednom tačno određenom ženom, sa imenom i prezimenom i donosi njenu životnu priču koja nam daje veoma jasan uvid u ratni period i posleratni period u Jugoslaviji. Dakle, postoje načini, jedino je problem kako će se pisac opredeliti. Danko Popović se opredelio tako. I ima još jedan problem koji iznosi Saša Ćirić, a to je da autentičnost i priređivanje ne idu zajedno. To je priređena knjiga i kao tako je treba čitati, jel? Kao poučno priređenu knjigu. Ko će izvući pouku o tome da su Srbi uvek bili žrtve? To je zapravo problem recepcije, obrazovanja, neke situacije opšte, ako hoćete i psihološke situacije, jel, u nekom određenom trenutku, recimo za vreme rata ili posle rata. Danas je ta knjiga izrazito anahronična, ali veoma dobro svedočanstvo o tome kako se sticala književna karijera sredinom 80. godina. Dene, hajde da se osvrnemo na ovo što je gospođa Slapšak rekla. Prvo, ova konstatacija da je u knjizi su svi osim Srba predstavljeni kao negativci, a da su Srbi predstavljeni kao žrtve. Znate šta, ja lično mnogo mi je bliži koncept klasnoga nego nacionalnog. Mislim, realno, ja stvarno mislim da je klasno značajnije od nacionalnog. Klasna pripadnost značajnije od nacionalnog. Dakle, mi mislim da treba da razmišljamo o tom seljaku jednom. On se bavi seljakom i sudbini seljaka koji je uvek bio topovsko meso. I mislim da se više bavi lošom vlašću koju smo mi imali. Tradicionalno imamo lošu vlast. Katastrofalnu vlast. Pa znači, ja sam tu prvi put u životu čak čuo kritike tog tipa na kralja Aleksandra, na... A i što na komuniste, to smo slušali, jer je to kao bilo zabranjeno. Protiv, ne znam, Jugoslavije, protiv, tad je to bilo već krenulo, protiv Jugoslavije, protiv Sremskog fronta, ali niko mi nije rekao zašto se nisu, nikada nam niko na času istorije nije rekao što se nisu vratili kad su izgubili rat, nego su morali da ginu dalje preko Albanije, što se nisu povukli kućama, zašto su dizali 27. mart, zašto su dizali revoluciju kad joj vreme nije, zašto su, znači on to sve postavlja pitanja i ne odgovara, tako da ja nisam tu ništa, samo sam video
da on žali nad sudbinom svojeg socijalnog staleža, svoje grupe ljudi koja je konzervativna, koja je naravno tradicionalistička, naravno, mislim, naravno da će on drugačije da vidi nego neki levičar iz grada, naravno da drugačije vidi svet i on čak i opisuje takve ljude. Ja tu ništa upitno, ja sam tu prvi put čak čuo za srpske zločine u Albaniji, zločine srpske vojske 1912. za koje danas niko o njima ne priča, o njima je pisao Dimitri Tucović. Znači, prvi, on kao koren zla koji se dešava, koji oni doživljavaju od Albanaca tamo, ipak pominje te neke zločine iz ovoga. Tako da ja stvarno, ja mislim da je on odgovoran samo za ono što je napisao. Ne mislim da je greh baš zaraditi na književnosti, to nije strašno, to je čak i lepo, verujte mi na reč, mislim, ako jedino, on je kriv samo za ono što je napisao, nije kriv za ono što ljudi iz toga čitaju. A sad i Hitler je Ničea citiruje. Drugo pitanje, da. Da li je ova knjiga zloupotrebljena, da li ju je neko drugi uzeo kao pamflet buđenja nacionalizma? Mislim, može verovatno i tako sad. Očigledno može, čim je me. Ja sam čak vrlo pažljivo čitao u potrazi sa nečim što bi ja smatrao baš potpuno pogrešnim stavom i nisam uspeo da nađem. Ovo što je sada gospođa Slapšek navela jeste... A za dijalekt ne razumem se stvarno. Meni to sve isto. Mislim, nemam pojma. Da. Imate li vi neki odgovor na ovo što je Dejan rekao? Naravno. Jedno je da je svako legitimno čitanje koje ima smisla i koje pobuđuje na razmišljanje dobro. Nema nikakvog dvoumljenja. Sa druge strane je recepcija ovoga teksta danas veoma zanimljiva, zato što u nekom smislu oživljava atmosferu 85. i druge polovine 80. godina, koja je po mom dubokom uverenju zaista dovela do toga da su upravo intelektualci, pisci, duhovna elita, ako hoćete, najviše odgovorni za to buđenje, formulisanje, narativno organizovanje nacionalizma i da nikako ne možemo da izbegnemo razgovor o tome. Taj razgovor se nikada u Srbiji nije desio. Nikada se nije zapravo ni pametno ni duboko razgovaralo o odgovornosti države Srbije i Srba nacionalista i uopšte neke atmosfere koja je vodila kao onome što se desilo kao Vukovaru, ako hoćete. I mislim da je to osnovni problem. Zbog tog nedoživljenog razgovora, zbog te nedoživljene odgovornosti, danas se pojavljuje čitanje tekstova koji bi morali u svakom pogledu biti jako anahroni, kao što je ovaj tekst. I zapravo u nekom smislu i arhaični. Ne samo izvan vremena, nego zaista im zastareli. To što se oni ponovo čitaju pokazuje upravo to da nedostaje odgovornost, da nije se obavio osnovni posao poniranja u sebe kolektivnog, ocenjivanja onoga šta se desilo, ocenjivanja odgovornosti, toga nije bilo i zbog toga se može desiti da Danko Popović sa Milutinom postane ponovo predmet, odnosno da postane ponovo aktualan. Čitanje zapravo nema nikakve veze sa aktualnošću. Čitanje samo, doživljavanje teksta je nešto sasvim drugo. O tome je govorila nekada davno teorija recepcije. Sa njom smo se posebno bavili u 70. i 80. godinama. Bavili smo se strukturalizmom, bavili smo se bliskom analizom i bliskim čitanjem. Sve to nas, svi ti metodi čitanja, svi ti pristupi nas odvajaju od takvoga teksta. Ali sa druge strane, kažem, upravo fenomen recepcije jeste i to da se ta knjiga sada čita u jednom novom kontekstu. A da li je za to, eto, da li je to u kom kontekstu se čita knjiga kriv pisac ili je to van domašaja? Dakle, na koji način mi možemo da pripišemo krivicu pisu ukoliko se njegovo delo koristi za, to je ukoliko neko zloupotrebi za širenje nekih svojih ideja? Čujte, pisac nikad nije nevin. Nemojmo se zavaravati, nije ni naivan. Ja sam sretala Danka Popovića na raznim sastancima, na raznim manifestacijama u društvu književnika. Znam kako se, videla sam kako se osjećao, videla sam da je bio vrlo ponosan na svoje delo i na poruke. Bio je posebno ponosan na poruke koje je slao. Dakle, u nekom smislu je on bio potpuno svestan toga šta piše, bio je svestan sredine u kojoj piše i bio je svestan mogućnih efekata onoga što piše.
Jedanput sam, sećam se samo jedne scene i to moram da ispričam jer mi je tada nekako leglo na dušu. Bila sam na nekom, išla sam na neku ekskurziju arheološku iz Splita brodom i u splitskoj luci sam videla Danka Novakovića sa jednom ženom. Sedeli su na klupi, bili su jako nežni jedno prema drugom. Moram priznati da me je ta slika u nekom smislu prilično obrnula prema njegovoj situaciji i njegovom delu. On je napisao još dosta romana, on nije bio pisac koji se zaustavio na jednoj knjizi, nije bio pisac jedne knjige. I u tome smislu mislim da je veoma dobro prvo čitati veoma mnogo prave antiratne literature koja se stvorila od kraja 80-ih pa nadalje, sve do danas, nije prestala. I sa druge strane isto tako čitati druga njegova dela i videti kako se na drugi način narativno organizuju te njegove poruke. To jeste jedan zanimljiv književni primer, on sasvim sigurno nije prva književna klasa, nego je negde ispod sredine, ali u svakom slučaju zanimljivo je i naravno nikakva cenzura ne može danas da se primenjuje, da se recimo preporučuje da se nešto ne čita. Ja uvek preporučujem da se čita sve, ali da se čita sa mentorom, da se čita kritički, da se čita sa mnogo znanja i da čitanje služi zapravo proširivanju znanja. Sve smo, krenuli smo u ovu priču zbog te inicijative da se nađe u školskoj lektiri. Dene, jel mislite da bi ova knjiga zasluživala da se nađe i da je srednjoškolci čitaju? Nemam pojma. Ne znam. Ne znam. Ako postoji upitno tumačenje, onda bolje ne, ali mislim, šta ja znam? Ne znam. Dobro. Dakle, da se osvrnemo... Ne mogu, gospođa, zna mnogo više od mene, pa sam me sad bunila. Ja samo pričam o nekom utisku sebe kao čitaoca. Ja sam studirao arhitekturu, znate kao. Sad se pokolebali. Da li smo vam u stvari stavovi sa početka? Pa poču, još ću jednom da je čitam. Još ću jednom da je čitam u ovom svetu. Da, evo, četvrti put možda ćete stvoriti neki novi uvid. Jedan od uvida je dala i Dubravka Stojanović, istoričarka. Ona je, nju sam citirala na početku kada je rekla mala crvena knjiga srpskog nacionalizma. Još jedno od njenih objašnjenja je Digest Dobrica Ćosić, ono što je on počeo kroz vreme smrti početkom 70-ih, to je prema njenom mišljenju nastavak u knjizi o Milutinu. Ja mislim da je svaka ideja legitimna, između ostalo legitimna, nekog da mu ne odgovara velika Jugoslavija, a da on voli da bude Srbijanac ili Šumadinac ili ne znam šta. To je sasvim legitimna jedna želja. Ukoliko ti nisi spreman da za tu želju gineš, stradaš ili ne znam šta. On u nijednom trenutku, on je vrlo pomirljiv i pronalazi taj neki glavni lik. Ukazuje na uzaludnost tolikog stradanja. Ukazuje sve vreme na uzaludnost stradanja za bilo koju ideju. Mislim da baš na tome insistira. I da niko nije baš nevin. I sada ja ne znam pisca, pa i ne bi tako ni tumačio. Ja generalno odvojim pisca od dela, pročitam delo. Čini mi se da je, ja tu ništa, i dalje ponavljam, ništa meni tu nije loše osjećanje, niti mi je neki loš nagon izazvalo. Ne znam, pa tko zna. Dobro, hajde da ovim završimo ovu polemiku. Uz napomenu i pozive našim gledalcima da čitaju i vaše knjige, Dejan Zamalek koji se nalazi u top 20 i dve vaše knjige, Škola za delikatne ljubavnike i Ravnotežu. Je li tako, gospođo Slapša? Jeste, tako je. Da. E, pa pozivamo čitalce da... Estoril mi je antiratni roman, u stvari. Meni. Da. Ja već ni ne spominjem zato što je to već... To su svi već pročitali. To je već klasik. Hvala mnogo što ste ovoga jutra bili moji sagovornici. Pozdrav, gospođo. Da. A i sveta... Hvala još jednom. Prijatno. Drago mi da smo se upoznali. Također.